se mnako se moja sestra mila, crna ti duža bila, ko još na crnke otkida, crne kose rasplete ne, mrsile su ruke tvoje, samo jedan dan. Evo ti je stadion. Ja sam sada rekao, pošto je Dobrica Majino kuće i mi smo se sprijateljili i združili i sad se ovdje mazimo, igramo i ja sam rekao, Bože, osjećam se kao da varam svog psa. Plavušo, grešna ti duša, zašto si ostala tuđa, neću ti nikad oprostiti. Ali ću, kaži, ipak sad da te zezim. Sve ti opraštam, sve nežne reči, snove, sve. I još te volim, još te volim, još te želim, još te želim. Sjeti se toga kad si pored nje. Ja samo slušam Uroša šta priča, u stvari koliko se on teši. Ajmo kamerman! Ajmo stadion! Ti si taj što neba zna. Malo snage ostaje, da budeš dovoljno dobar kao što sam ja. Naš gost Bajođer Pijevska! Dobro, to je fini početni staž. Fino, ali kad već dođe tu neki period, onda ćeš morati da presečeš da li ti na Ostrva ili ona na ovo naše Beograd na vodi. Čekamo da se napravi, pa onda... Postoje jednostavno sigurni muškarci, samosvesni muškarci i postoje oni koji to nisu bez obzira na profesiju. Snimim novu pesmu i šta dalje? Nikad nisam bio ljubitelj onih kao muškarac ili kao gledaju, kao šmekaju devojke, pa kao stanu, pa kao se okrenu. Ti njuškaš? Pa sad, ja sam više, pa nju, pa pogledaj nju, pa šta mi drugo ostaje? Obdario Bog, da. Pa i da znaš da su ovo retki momenti. Pa zna. Ja sam došla zato što smo nas dve prijateljice. Hvala ti sve. Ništa, hvala. Naravno, izvini, dragi. Džavole, ne odlazi. Ne. Džavole, brani se. Džavole, brajde, kad insistirate. Kad insistirate. Džavole, trebaš nam. Op, ček. Pozdrav za Karibe. Karibi beše. Kanari. Kanari. Tako je. Kanaramo brdo. Nije Kanaramo brdo. Kad hoćete postaviti neko kao malo neprijatno pitanje, ja sam da vadim da su to zapravo britanske istraživanja. Po britanskim istraživanjima iz 40... Da ne pričamo svi u isti glas. Ma da je fora. Pa nije fora. Pa ide titl. Onda neka čudna poza, 76, na grudi, na ramena. Pročete svi! Da se kopriješ pa ovako ti! Da te obhrlim. Jao, namazana plavuša, namazana. Ja ti kažem da je namazana. Ti kažeš ko šećer, ja kažem ja. Ko šećer? E, to je moguće ono što sam ja rekao. Šta pričaš to, Uroš? Pa ne znam. Djavo nam je rikno. Jer djavo nam... On je mali mrav, mali mrav. U nedrima nesto, joj da ga nađem, da menjamo mesto. Svi slušamo jazz. Svi slušamo jazz. Sljedeće pitanje. Udri, Uroše. Ima, jeste. Kao, da, da, Nenade, pa da. Isplaka se sita od smeha i sad zbog toga moram da idem da operem sudove. Digni noge, digni obade, digni ruke. Digni noge od svega, ne, moramo da doradimo tekst. Digni noge, svako dobro.